Zdravo bliznici, malo smo ispali iz koloseka, sad ste vi na redu, da ne čekate druge vazdušne. Malo se sve pobrkalo, nema veze. Imate razna neka čitanja, znate i sami. Ovo je za ljubav. Ljubav ovih dana, 7 do 10 dana. Za bliznice. Vi imate isto kao i strelci. Treba da gledate stvari oko sebe, kakve zaista jesu. I da skinete roze naočare. Znači, pogledajte kako stvarno jest. Ili, ako mislite da je previše loše, možda je i dobro, a ne vidite. Vidjet ćemo šta kaže karta. Kralj pentakla. Karta sunca. Uvek uloge mogu biti zamenjene, pogotovo ako ste muško, tako. 9 štapova. Osam pentakla. Paž pentakla. Neki imaju nešto sa strelčevima. Imate neke slične energije pomešane sa njima. Možda vam je negde poznat mesec Venera, muža Mars. 7 pehara. Poslednji sud. 7 pentakla. 2 pentakla. I vi imate nekog ko vas je obradovao, nešto što vas je obradovalo, pa evo ga 9 štapova. Nije sve baš tako kako su mislili, jel tako? Moguće da može biti neka tajna veza, ili vas ne pokazuju u javnosti, ili vi njih nešto tu ima na čemu treba da se radi. Negde su slabi, možda imaju porok neki, možda imaju neku slabu tačku, nešto što vama smeta. I tu ćete sad ove sedmice morati doneti neku odluku. Ako je krenulo da se nešto rešava, opet onaj nered nisu počistili i to se vraća. To može otkrivati ove nedelje. Ako ste im nešto tražili da urade, rekli su uradit će, pa neće. Opet na početku. Ali doneće vam neku radost, sigurno. Sa 10 pentakla može neku jaču ponudu, možda više neće biti tajno ili se to već sve izdešavalo kako kome. Kralj pehara. Tri pehara. Morate to njihovo prihvatiti. To njihovo morate prihvatiti, šta god je, ako želite ostati u tome. Jer to neće tek tako lako da se makne. Šta god da vas žulja. Morate se pomiriti sa tim. I 8 štapova. Komunikacije, razgovori, može posle sa strelcem ili nekim vodenima, ne mora znači. Javit će vam da je nešto krenulo po dobro. Nešto morate prihvatiti i prihvatate verovatno, jer ima tu još nešto što je vredno da prihvatite to, na primjer. Neki će dobiti radosnu vest da su se ovi ipak negde pokrenuli, ili tako? 10 pehara i 10 štapova, zajeb. Zajeb. Delovaće kao da je stvar rešena i da li su se pokrenuli, da li su se promenili, da li... I onda zajeb, ništa. 10 štapova. Možete ostati u toj energiji, ali još neko vreme neće biti lako. A lako možete izaći jer je teško, kako ko. Znači, ako je tajna, ako vas ne pokazuju, ili ako vi njih ne pokazujete, to je zato što su takvi. I to će ostati tako neko vrijeme. Možda objavite pa vidite da ste se zajebali, je li tako? I to je to. A imamo da pokrijemo samo kralja pentakla. To može biti sebična osoba koja je u braku i koja laže da će rešiti nešto i ništa ne rešava. Razumete? Karta lude, možda imate posla sa blizncem. Karta zvezde, karta meseca i 9 pehara. I sa sebičnom osobom koja gleda samo sebe. Ne želi da izluči ono što
nosi loše. Samo obećanja. Možda se to i promeni, ali ove sedmice je tako. Ako vas nisu objavili, možda na blic, pa se vi pokajete što jesu, ili svašta nešto može da bude. Ajmo savet. Karta maga. 5 pehara. Ne dajte se manipulaciji, ljudi. I ne dajte se da se izvinjavaju pa rade iste stvari. To je savjet. Ovo je za one kojima se nešto i dešava. Vi koji imate srećne veze, nemojte im mlatiti s njima pred očima, jer ja nemam. Nemojte gledati tarot onda. Nema samo lepih karata. Ajmo, nije savjet, nego je, pokrijamo kartu zmije, da je maknemo, da vidimo šta je za kraj. Gotovo isto kao device. I device su imale i prvu i drugu identičnu kartu. Neverovatno. Ne device, strelci. Isto je bilo, nije kao što izgleda, i isto je bilo ova karta. Možda imate posla sa vagom ili nekim vazdušnim. Dobro, pogledajte da li je pravda, nepravda učinjena vama ili kako to, da li ostajete tu. Sasvim slično čitanje. Znači i ove dve karte iste. To vam je to, blizanci. Ajde, doviđenja.